Idemo u Zaskovci. Peramo sve namirnice potrebne za život meštana. Sredstva za dezinfekciju. Slobodno mogu da kažem da je ovo jedan od najgorih puteva na Staroj planini. Juče ovdje bio veliki sneg. Sva sreća da je toplo vreme pa se brzo topi. Inače, dobili smo juče obaveštenje iz komunalca da više održavaju put od Temske ka Toplom Dolu iz Zaskovaca iz bezbednosnih razloga. Jer kažu, nije bezbedno da šalju svoje vozače i svoje mašine na ovom putnom pravcu, koji je već dve godine, sad je treća godina takav kakav jeste.